Javno gradsko saobraćajno preduzeće raspisalo je tender za kupovinu opreme za postavljanje videonadzora u prvih 30 autobusa. U ovom preduzeću nadaju se uspešnoj i brzoj realizaciji tendera. Gradsko saobraćajno preduzeće je raspisalo javnu nabavku za sistem videonadzora u 30 autobusa. Mi verujemo da će ova javna nabavka biti uspešno realizovana kako bi u narednom periodu mogli da raspišemo još tendera za nabavku videonadzora u većem broju autobusa kako bi negde do kraja nove godine videonadzor bio ugrađen u većini vozila gradskog prevoznika. Jovanović dodaje da će ostale nabavke uslediti selektivno tokom narednih godinu dana i navodi da se rokovi realizacije obavljaju prema tenderskoj dokumentaciji. Cilj postavljanja sistema videonadzora je, kako kaže, bezbednost svih učesnika saobraćaja. Na ovaj način mi želimo da povećamo kako bezbednost saobraćaja, tako i bezbednost naših putnika, pošto je naš cilj, znači funkcionalan i bezbedan prevoz putnika u gradu i prigradskim naseljima. U javnom gradskom saobraćajnom preduzeću Novi Sad navode da je predviđeno da u autobusu bude po nekoliko kamera, najverovatnije 4, koje će osim slike i zvuka unutrašnjosti vozila obeležiti okolinu, pa će tako video nadzor poslužiti gradskom prevozniku i kao dokaz u slučaju saobraćajnih nezgoda.